Usvajanjem odluke o prestanku mandata odbornice Srpske napredne stranke Irene Uhrik, Skupština opštine Stara Pazova je konstatovala i da joj je prestao mandat. Na primedbe koje su na izveštaju o poslovanju javnog urbanističkog preduzeća Urbanizam imali odbornici opozicije zbog pada obima posla, gubitka od oko 2 miliona dinara i urbanističkog uređenja Nove Pazove, odgovorio je direktor Dragiša Lajović. Koleginica koja je malo pre imala primedbe za plan Nove Pazove, mislim da tu neke stvari su promašene, da mi smo uradili centralni blok koji je praktično već bio na skupštini za Novu Pazovu. Što se tiče bloka 9 i 9a, ona je tu do nekog pravo, što je veliki problem za sve nas, ali mislim da radimo na tome i da taj problem reši. Što se tiče plana gospodina, mislim da je u pravu, ima tu nekih stvari. Ja bih želeo samo da obrazložim šta je ovde najveći problem, a to je praktično ovih 2 miliona koji je gubitak za prošlu godinu. Šta je uticalo na to? Mi smo u periodu od prošlih 3-4 godine uradili jako puno planova i jako puno prostora koji nije bio pokriven, mi smo pokrili planove. Samim tim smo iscrpili mogućnost rada nekih drugih stvari koje smo mogli da radimo, ali smo pokrili naselja koja nisu bila pokrivena planom. Druga stvar, zakonska regulativa je dala agencijama koje se bave geodetskim stvarima da rade neku vrstu posla koje smo mi do sada radili. S obzirom da je u raspravi o izveštajima o financijskom poslovanju mesnih zajednica bilo primedbi na stavku reprezentacije, objašnjenje za Nove Banovce dao je predstavnik te mesne zajednice Dejan Rnić. Što se tiče reprezentacija, svi se vezujemo za račun u restoranu ili vezano za ručkove. Što se tiče kod nas, znači najveći deo reprezentacija odlazi na udruženja koja deluju u Novim Banovcima i koja doprinose pozitivnoj slici naših naselja. Takođe, veliki deo reprezentacije je otišao na novogodišnje paketiće za decu iz socijalno ugroženih porodica. Što se tiče udruženja, znači tu prvenstvo mislim na udruženje penzionera, znači mi moramo da podržimo naše najstarije sugrađane, jer oni su tu bili za nas i stvarali su koliko su god mogli. Takođe, tu je KUD Branko Radičević, zatim udruženje žena Mimoza, udruženje građana Volim Banovce, fudbalski klub Omladinac, osnovna škola Nikola Tesla, dramski studio Branko Radičević, zatim udruženje likovnih umetnika Leonardo takođe u Novim Banovcima i još neki. Skupština je usvojila odluke o usklađivanju osnivačkih akata javnih preduzeća Urbanizam, Direkcija za izgradnju, čistoća, vodovod i kanalizacija, Toplana, Opštinska stambena agencija, Centar za kulturu, Turistička organizacija i Narodna biblioteka sa novim zakonom o javnim preduzećima koji je na snazi od 4. marta ove godine. Lokalni parlament je prihvatio rešenje o prestanku mandata Miroslavu Jovanoviću, dosadašnjem direktoru Opštinske stambene agencije, imenovanju Saše Milićevića za vršioca dužnosti direktora. Pre imenovanja Milićević je podneo ostavku na mesto odbornika u Skupštini. Skupština je za zamenika komandanta štaba za vanredne situacije imenovala Milana Bearu, zamenika predsednika opštine. Umesto Nedeljka Kovačevića za člana štaba imenovan je Milan Mladenović, novi direktor Direkcije za izgradnju, a za novog člana štaba imenovan je Zoran Vukašinović, direktor Toplana Stara Pazova.